Ćao drugari, dobrodošli u novi video vezano za build računara. Danas pomažem mom drugaru da upgradeuje mašinu. Ovde je stari AMD, staru ploču, staro sve, prelazimo na novu AM5 platformu, je tako, DDR5 memoriju. Čovjek prati trendove, mi ćemo ispoštovati sve ovo, iz ovog builda ćemo iskoristiti grafičku kartu koja je novije generacije vrhunska, napajanje i naravno M2 uređaj. Tu je i ovaj novi cooler od Big Quieta za AM5 platformu, tako da neću mnogo da pričam, bacam se na nastavljanje ovog, pripremu, čišćenje, sređivanje i ugrađivanje novog hardvera. Akcija! Evo prvo sastavljanje kućišta. Za razliku od nekih, ovaj kompjuter je čist, što je za pohvalu. Idemo staklenu stranicu. Cooler Master 500 serije iz kućište, dobro je. Prorez da se vidi napajanje, naravno. Respekt. Da oborimo kućište i krenemo s nastavljanjem. Lakše mi je ovako. Kakva zverina od grafičke karte. Zaista impozantna. Ono što je još više interesantno, a to je da je PSB ove 4070 super samo do ovde. A ovo sve ostalo je samo hladnjak. Pazite, to je toliko mala grafička karta sa ogromnim hladnjakom. To je ta Nvidia. Support neka ostane, nju vraćamo inače u mašinu. Ponovo na leđa i sad skidamo matičnu ploču. Ja neću skidati RAM i ostale stvari sa matične ploče iz razloga što to treba da ostane sve na njoj, jer ne znam kako drugačije, nije drugar donao originalnu kutiju, pa je poželjno da sve to bude tu. Lakše će njemu biti tako da slika i proda to kasnije, pretpostavljam da treba da vrati novac uloženo u nove komponente, što je sasvim okej. Nekome treba starije, neko uzima novije i to tako kruži hardver. Vađenje srca. Evo ga. Tadaa! Ploča, naravno, ROG Strix B650, čipset više nego kulturno, ima sve potrebno za Ryzen nove generacije, AM5, tu je ovaj Ryzen 7800X3D, zašto X3D? Pa ima bržu memoriju, sve kako treba. Sad ćemo se baciti na ugradnju toga. Uvijek možete koristiti kutiju da spustite matičnu ploču jer je tako daleko lakša instalacija. Sada pristupimo instalaciji procesora. I sad nema greške. Imate ovde trouglić i trouglić i to je to. Para, spustite. Ležište, provjerite samo da je procesor lepo legao, vratite. I sad to je moment kada se sklanja maskica. To je to. Instaliramo M2. Ovo je M2 uređaj koji on već imao kod sebe. Samsung 990 Pro, odličan uređaj. Nego što instaliram memoriju, raspakujem cooler iz razloga da vidim kako se on tačno kači. Vidimo šta ide u propratnom pakovanju. To je sve što se tiče instalacije i ovde je sam cooler. Šasti gečić se dobije od njega. Opala. Gornja maska. Dobro. Dobro je što nisam krenuo sa kačenjem RAM memorije. RAM memorije, to nazvam, znači radne memorije. Bitnije je da skinemo prvo ovdje ovu plastiku. Dobija se dodatak šrafcigera. Baš vam da koristimo Big Quiet šrafcigera. Sve ovo što skinete sa matične ploče, čuvate na matičnoj ploči, u kutiji matične ploče. Sad znači ovde, naravno ne treba nam soket, to je podnožje za backplate za AMD, pošto je to već uključeno. I sad kačimo dalje. Ima ležište, to pa lepo legne. Da vidimo sad da li to pasuje, da li to smeta
memory, pa ne. Imamo ovde zarez koji omogućuje da se postavi kuler. Sad ću naditi pastu. Uz ovaj kuler se inače dobija pasta, ali ja ću koristiti termal grizzly kao i uvijek. Dok ne naiđe nešto pametnije i bolje. Obavezno skinite zaštitnu foliju. Obavezno skinite zaštitnu foliju. Znam zašto vam ovo kažem, obavezno skinite zaštitnu foliju. I sad ćemo da namontiramo kuler. Opa. Koristit ćemo opet originalni Schaffziger. Mada imao je dovoljno dug da ovo stigne, ali opet nekako mi je slatko da koristim originalne stvari. Hvatio je. Pretpostavljam dok ne uradi tak, tako je. Kao i ova strana. Dve žabice su zadužene za ovaj hladnjak. Sad dolazi na red memorija. Tako. Malo RGB stvari. Tada! To je to. Sad ćemo da vratimo ovaj ovde hladnjak. Malo iznad memorije. Od ozgo. Uri, džiđi. Ajmo. Evo ga, klik. Ovde spojite kratko. Tako je, da se to ne mrda. Uključeno. Aha, quiet i performance. Quiet, be quiet. Namontirano. Evo, kad nisam montirao ovako vazdušne kulere, uželi se čovjek po neki put. Stvarno lepa i teška sprava sada. Došlo je vreme da se pripremi kućište i ubaci novi hardver. Da imamo da li treba nešto čistiti ili ne čistiti, sad će malo četkica, malo usisivač, malo da se to, što bi se rekli, glacne. Malo sam ga glacnuo, zaista održavam računar, volim kad vidim da ljudi brinu o svojim računarima. Znači ljudi, morate da čistite svoje računare od prašine ako hoćete da vam traje i rade. Ovo je zaista baš uredan i to mi je milo. Nije neki IT horor jer da jeste, ja bih vam to i prikazao. Ubacujemo matičnu ploču sa sve ovim hardverom. To je tu. Ovdje ćemo malo da ispravimo ovdje neke krive dine. I sad ono što svi najviše volimo, a to je da se ubode ovaj 8 pin procesor ovde. E sad neko može kaže mogao sam to pre instalacije ovoga ili onoga, možda sam mogao, možda nisam. Klik! Tadaa! 24 pin, ovo čeka za grafičku kartu koja će biti na istom mestu. Cable management urađen, iako je bilo generalno sve u redu i lepo namješteno kad sam krenuo da rasturam ovaj build, sad sam to malo utegao drugačije, pošto imamo drugačiji malo raspored kablova, jel te, više nije USB 3.0 na istom mjestu, pomerio sam, tu imamo neki drugi kablova, a pritom nemamo više ništa što se SATA napaja, tako da bukvalno, tada, gotovo, rešeno. To uvijek traje malo duže, bude dosadno za snimanje. Ali evo, ja mislim da je i više nego lepa pozadina, sve se to lepo spojilo. Sad ću da zatvorim zadnju stranu, ubacujemo grafičku kartu i sledi instalacija sistema. Čisto. Nema potrebe za nekim dodatnim sezanjima. I ovdje spustimo, samo kažemo klik. Puno kućište air coolera. Nije lepo baš rešeno visoke karte ovdje. Slijem grebe, ne mogu da zavučem lepo Schaffziger, ali dobro, snađemo se malo. Njemu fali ovde jedan ovaj shield, sad ću da vidim da nađem kod sebe tamo negde jedan miška. Treba mi Schaffziger. Našao sam original Cooler Master, to rešili. Još da učvrstimo grafičku kartu ovde za
ovaj support saga, to je skrivljenje, i da prikačim struju i onda idemo inicijalno start. Treba će mi BIOS za matičnu ploču da podignemo, jel te, posljednji BIOS za ovu plojku. I td. I sad trenutak istine, da li ovo staje ili ne staje? Da li ovo staje ili ne staje? Da li ovo staje ili ne staje? Da li smeta ili ne smeta? Ne smeta. Ej, ovo je bukvalno u milimetar. Zabavno, nema šta. Baš zabavno i bit će to cool, odavde ulazi vazduh, ovamo sve to tera napolju. Možda bi bilo dobro da imamo neki izlazni fan, da ne kažemo exhaust fan. Znači nešto što izbacuje malo topao vazduh da pomogne hlađenju, ali dobro, meš je s gornje strane, meš je zadnje, to je kao neki tunel. To će da radim.